društvo. Stižu 3 nova slova. Slovo i sada učimo mi, sve ćemo mi sada iznenaditi. Iglu, igla ili injekcija, to nam je danas nova lekcija. Slovo i je možda najlakše slovo, pokaži svima da znaš nešto novo. Pišem mami, pišem tati, slovo po slovo nižemo mi. Jedno za baku, jedno za deku, pismo ću napisati. Abecedu, kad naučim, oni bit će ponosni. Slovo J na redu je danas, pogledajmo dobro sve to kod nas. Jabuka, jakna ili jagoda, još neka nova reč može da se doda. Kad savladaš ti sve pojmove ove, možeš li se setiti još neke reči nove? Pišem mami, pišem tati, slovo po slovo nižemo mi. Jedno za baku, jedno za deku, pismo ću napisati. Abecedu, kad naučim, oni bit će ponosni. Slovo K danas učimo mi, vežbat ćemo zajedno ga pisati. Kišobran, ključ ili jedan kivi, napiši novu reč, nek mama se divi. Toliko ima reči na ovo slovo, pokaži tati da učiš nešto novo.